Evo, meni je dopala čast da otvorim ovaj skup. Dobroveče i dobrodošli, da se nešto pretjerano zahvaljuješ. Tu siguran sam da je jedan od onih skupova gde svi jako dobro znaju zašto su ovde. Milenko Kiković, pored mene, čovjek koji je jedan nestvaran rudarski posao obavio i na kraju su se godine truda vratile kroz, zaista mislim, jednu impresivnu knjigu. Tužno je što mi kao narod koji voli sport i jako mu je privržen imamo toliko malo ozbiljnih izdanja sportskih, a ovo zaista spada u vredna i retko vredna po svemu, i po količini građe, i po pristupu, i po izgledu na kraju krajeva. Tako da, eto, od danas ili od dana kada se knjiga pojavila, mislim da rad ima možda najozbiljniju istoriju kluba u obliku knjige, zahvaljujući gospodinu Kikoviću, ili Kiki, kako ga već znate. Jovan Sekulić, moj cenjeni kolega koji je takođe pomogao, ali mislim da je naša pomoć zaista zanemarljiva u odnosu na trud koji je Milenko uložio da ova knjiga ovako izgleda. I gospodin Đure Živković, magistra Đure Živković, živa legenda ovog kluba i jedan od osnivača, odnosno osnivač nesalomivih, prvi golman Rada, a nekako čućete i kroz priču, a i vidite odmah da su nesalomivi motiv kroz koji je Kika obradio jednu svoju veliku ljubav, pre svega. Mislim da nema tog entuzijazma, znanja, umeća koje bi ovo porodilo, a da nije ljubav osnova svega. Da gospodin Đure Živković prvi kaže kako doživljava i ovu knjigu i ovih 50 godina ni malo, malo tradicije nesalomivih. Ja sam ne malo iznenađen, nego dirnut ovom knjigom. Mislim da u svakoj ljudskoj delatnosti, bilo da je to književnost, bilo da je to u tehničke nauke, u pravu, posebno u novinarstvu, istraživanje je osnov svakog dobrog projekta. Ja sam diplomirao i književnost, između ostalog, a kada ja vama kažem, lakše pisati nego sprovesti istraživanje da bi ta knjiga bila validna, korisna i tačna. E, to je uradio gospodin Kiković. On je neverovatno mnogo doprineo svojim upornim, a mi znamo kakav je bio uporan i kao centarfor i kao trener, izuzetnom upornošću, bez metodološkog iskustva, ko zna iz kojih izvora sve, sa ko zna koliko stotina saradnika razgovarao, molio za fotografije, mene, sve ostale koje mogu, koji su bili dostupni, da bi su danas imali ovako predivnu knjigu pred nama. Ja sam iznenađen lepotom ove knjige i njenim sadržajem. Hoću da kažem da je osnov ove knjige, Kikovićevo istraživanje, nema kluba, osim možda Zvezde i Partizana, nisam siguran, koji ima ovako tačnu evidenciju odigranih utakmica, sastava timova, rezultata, minutaže, ko je došao, ko je otišao, u kom minutu, ko je golgete, ovo je nešto što ja nisam do sada video, ni u jednom klubu, a bio sam i gosti i nama, i Duka, i mnogih naših klubova, u
Kuvojtu i tako dalje. Ja mislim, kao što je gospodin Šaranić rekao, da ne znam da veterani nekog kluba uopšte imaju na teritoriji Jugoslavije ovako. A to što je klub nije to uradio, nego njegovi veterani, u stvari je to isto. Svi u klubu su odvojeni bili odmah ime Salonije. I se vratimo na knjigu. Slike govore više od reči. Ja sam zapanjen kad sam vidio sad ovdje nekoliko fotografija. Ja nisam vidio fotografije, bio sam zdravstveno disponiran, pa sam malo manje učestvovao u stvaranju knjige. Ali koliko fotografije, koliko je lica prošlo, koliko umnih ljudi, koliko vrsnih igrača, pa to je stvarno neviđeno šta je bio taj fudbalski klub Rab. Vazda bio nekako rodbinski. Nije to bilo damo pare i ne zanimo. Ne. To što je u radu vredelo od generalnog direktora, od svih generalnog direktora, pa nadalje, je imala obavezu kad god bude pozvan da pomogne za klubu Rada. A Rad je to vraćao, i to izuzetno dobro, vraćao klubu time što mu je bio referenca na domaćem tržištu. A kad smo krenuli u inostranstvo, ozbiljnije, u Kuvajt, u Rusiju, u Ukrajinu, u Kanadu, gdje je sve Rad radio, onda su razumeli koliko je referentno i koliko je značajno što jedno građevinsko preduzeće, makako bilo veliko, ima i svoj fudbalski klub. Ja sam jednom govorio šala da samo Anjeli ima i Vučić. Bilo je to, posjet našim stopama su krenuli neki drugi građevinari i družbenik, ali niko nas nije dosadio. Zato mislim da je govoriti o preduzeću Rad koje je nestalo, nažalost, je isto tako i tužno i lepo. Sa Radom je nestala Jugoslavija, sa Radom su nestali neki naši snovi. Svi smo ugradili sebe u firmu Rad, ja sam 40 godina radio Rad. I sve to je bilo u klubu. Mnogo toga nije ostvareno, ali fudbalski klub i dalje živi. A Nesalomivi će živjeti dokle god živi fudbalski klub. Ma kakvi trenutni odnosi bili međusobno, ili za ljubav i za mržnju su potrebno najmanje dvoje. To je korektan odnos. I odlazimo na utakmice ko može. Ništa ne smetamo. Možda bi trebalo da se više sarađuje, ali to da ostavimo nekom drugom. Sad je tamo i naš korak, pa ćemo to za sigurno da popravimo. Da se vratim na samu knjigu. Kaže, knjiga je teška. Prosto je neshvatljivo, na tim jedna anegdota vezana za jednog izvanrednog novinara koji nas je veoma volao i bio urednik u sportu, koji je stalno dolazio naše treninge, naše utakmice, veličao naše uspehe i tako dalje. On je rekao, znate šta, je sport je tada bio u vreme štampanih medija glavni list za sport, jel? On je rekao, nije se dogodilo ono što nije u sportu objavljeno. E, sada mi imamo da smo se objavili svetu. Da se Kepera, da se Pudovi kluba, da se Nesalomi objavili ovo pisanom reču, objavili u sportskoj istoriji Srbije. Ja sam posebno oduševljen što je knjiga ne samo izvanredno uređena, ne samo što je profesionalno i što je izašena i kategorizacija knjige. Znači, ovo imamo pred sobom udžbenik fudbala. Istovremeno i udžbenik kako treba biti uporan da bi se do ovoga došlo. Toga nema u klubu. Jedna nevešta žena koja je došla i pobacala sva dokumenta kluba, uništila. Pominjamo, ovim je nadoknađeno. Od 58. godine na ovamo sve je to Milenko Kiković uspeo da rekonstruiše, da nađe, da moli, da moljaka, da traži, da vuče za rukav, da se ljuti. Napravio je on statistiku. Napravio je statistiku koja je dragocenija fudbalskom klubu Rad nego nama. Naša statistika je gotova. Mi smo veterani, odigrali smo svoje u fudbalu, nismo u sportu. Ili jedan sportista do kraja života sportista, ali ovo je, ovo
ovo je uspeh, ovo je učinjeno neverovatno mnogo za fudbalski klub Rad. Ako hoćete i za preduzeće Rad, koje je tako nestvarno završilo u vreme privatizacije i u vreme liberalizacije našeg društva, da ne odem u politiku. Ja, kao predsednik Salomide, kao diplomirani filolog, kao magister nauka koja se bavila čovekom u procesima rada i upravljanja, kao jedan od osnivača fudbalskog kluba, jedan od osnivača Nesalomivih, želim da kažem da ja ovakvu knjigu nisam očekivao. Ovo je izvan mojih očekivanja. Sad, posle ovakve pohvale, nije baš lako nastaviti, ali pošto je Milenko Kiković jedan tih čovek koji, imam utisak, nema ni trunku svesti o tome koliko je velika stvar koju je uradio i doživljava je kao nešto prirodno i njegov neki dug ljubavi prema radu, da ne bi te ostavio sad na cedilu da sam pričaš, da krenemo samo od prve stvari, a to je koliko sati, jel imaš neku sliku, je otišlo da bi se ovo dogodilo? Otiče su godine. Pa radio sam, iskreno da budem, više od 3 godine. Ali 3 godine svakodnevnog rada, najmanje po 10 sati nekako. Jer nije isto raditi 2 sata dnevno. Ali šta me vuklo da ja to izdržim? Verovatno to ne bi mogu izdržati, nekoliko puta sam hteo i da odustanem, da meni nije to činilo veliko zadovoljstvo. Znači, dok vadim materijal, dok to radim, ja radim 10 sati, ja pogledam sat, ja mislim da sam došao pre 2 sata. Znači, verovatno ta lakoća koja je mene vukla da radim, to želim tu temu da obradim, to mi je omogućilo da to radim kako treba. A iskreno imao sam mnogo problema. Bata Đuro je rekao da je kompletna dokumentacija Rada do 1992. treće godine. Jedna osoba koja je Bata Đura govorio popalila sve to ili ne znam šta se desi. Znači, ne postoji ta građa. I onda sam ja krenuo, bio sam u Narodnoj biblioteci, ne, u biblioteci Grada Beograda i Narodnoj biblioteci Srbije, tu sam kopao jutra do mraka. A najteže mi je bilo u periodu korone, broj mjesta je ograničen, mora da dođeš 2 sata ranije da bi zauzeo red, dolazeo je studenti mladi, uđu preko reda, pa je bilo komični scena, ja se malo posvađam, pa se i pobijem, pa se malo, ne mogu da uđem, ne daju mi da radim. Ali to je težak bio deo rada, međutim, kad vidim stvarno finale svega ovoga i čujem stvarno iskrene pohvale od ljudi koji su učestvovali sve u tome, onda mi je mnogo lakše i drago mi je da sam uspio da sačuvam od zaborava generacije. Znači, ja lično mislim da nema osobe koja je u radu bila tokom ovih godina, a da ime nije pomenuto u knjizi. I to mi je najveće zadovoljstvo. I stvari, moj motiv kad sam krenuo da radi knjigu bio je ta, pregledao sam mnoge monografije. I vidim da se pominju samo generacije, tip Zvezde, generacija koja je postala prvak Evrope, pa Džajina generacija, ostali kao da nisu postojali. A ja lično mislim da nije mogla da dođe ta generacija da osvoji tu titulu, pre toga ne postoji Zvezda, posle toga ne postoji Zvezda i to je to. Ja smatram da svako ko je dao sebe u radu, u bilo kojoj ulozi, da zasluži da bude pohvalan. Eto, to je moj motiv bio. A što sam ušao u sve to? Ja mogu još malo reći? Pa, ja sam u rad došao 1979. godine, baš na početku, u januar mesecu. Do tada sam 5-6 godina bez jednog treninga putao u moju rodnu Sjenicu, pa onda u Zlatar iz Nove Varoši i godinu i po slobodu iz Užica. Odem petkom, stignem tamo subotom, odigram utakmicu, vraćam se u Beograd na fakultet. I tako 5,5 godina. I kad me Rad pozvao da pređem u Rad, da postavim njegov član, meni to promenilo život. Znači, tu sam u Beogradu, sve mi na licu mjesta, samo sam imao jedan uslov kad sam prelazio, da me oslobode treninga pre podne, zato što sam imao obavezu na fakultetu, atletika, plivanje, gimnastika. Ali posle dođem na trening, posle podne umoran i šta da radim. A ovo sam htio da kažem, suština cijele ove moje priče, upravo monografija je zahvalnost mom i našem radu što me spasao od tih putovanja.
da damo kiki vremena. Jovan Sekulić, sigurno znate Cibu, nije prva knjiga u kojoj si učestvovao ili koja je tvoja. Kako bi ti ocenio ovaj rudnik kroz koji je Kika 3 godine prošetao i sve ono što iz njega iskopao? Ja sam to već, dobroću svi, ja sam to već nekoliko puta pričao na raznim televizijama i oko toga, da sigurno nema moja monografija. Ne postoji monografija u kojoj na svakoj slici ima ime igrača, trenera i ovo. Pogledajte monografije druge, velikih klubova i svih ostalih, piše generacija 45-46 bez imena. Ovdje imamo čak i to. Kad me Kika pozvao da mu pomogne u koje knjige, posle prvih 15 minuta ja sam rekao ti si lud potpuno. Kad mi je objasnio da mora da uđe svako ko igra jedan minut u radu koji se pojavio u radu, ali dobro, on je, to je najteži deo posla, to je Batađura rekao, to je rudarski posao što sam ja pomagao pišući ove intervjue, to je jedan mnogo manji deo posla i mnogo lakši deo posla. Moram da kažem, kad vas vidim već ovoliko, da mi je jako drago što sam vidio posle toliko godina mnogo ljudi, jer sam ja u neku ruku dete rade, iako nisam igrao fudbal u Radu, jer sam ja od 79. počeo da pišem u Radu, kad sam se vratio iz INA, se tako zvao. Tako da ovde 99% ljudi znam odlično, družio sam se s njima i drago mi je što su došli da ispoštuju knjigu, monografiju koju je Kika uradio. I stvarno nije to nikakav floskula, ovo je daleko najbolja monografija koja je izašla. Ja sam ponosan što sam bio jedan mali šraf koji je uticao na to da ova knjiga bude ovo što jeste i ne pričam niko to, ne priča iz isto, ajde, znaš što ono, hvalimo ljude, dobro je ovo. Ovo je nešto nesvakidašnje, nešto najbolje što je bilo u ovom stilu i mislim da je Kika napravio svoje životno delo. Ako nastaje da bilo šta drugo radi, ne verujem da će moći biti ovako dobro. Hvala. Da, zaista je ta sledeća knjiga koju budeš pripremao veliki izazov. Ima jedna stvar koja je možda meni najjači utisak, pored nekako brojke su vrlo poštene i podaci govore o tome ko je kako, koliko dugo vremena proveo, šta je postigao. Kika je uspio da uradi nešto što je možda i najteži deo posla kada se ovako nešto piše, s obzirom na to da je 99% ovog posla uradio sam, potpuno bez ičije pomoći, podrške, koliko god on bio zahvalan i više nego što zaslužuju oni koji su mu pomogli. Uspeo je da ni jednog trenutka ne bude ličan i da svu emociju spakuje u ovu knjigu, a da se ne ogreši ni od koga, da niko ne bude veći nego što jeste ili da bude unižen na bilo koji način. I imam utisak da je to najteži deo, ne računajući ovaj fizički deo posla i te silne sate i traganje za imenima, brojevima i podacima iz 60-ih ili 50-ih na kraju krajeva. To mi je negde najimpresivnije i najintrigantnije. Kako si se izborio sa tim da kao ozbiljan istoričar, istoriograf, neko ko je bez trunke emocija pišeš o nečemu što toliko voliš? Pa da, pa želeo sam stvarno da to uradim krajnje profesionalno i da budem korektan prema svima. Šta se dešavalo? To mi je deo težeg posla bio, kad vodim izveštaje sa utakmica i vrlo često se dešava da u sastavu ima 10 igrača, nema 11. Ili se dešavaju da zaborave ili pogreše, pa onda se dešava kad imamo ekipe i dva prezimenjaka. Miladiće, Miladina i govorim od ove koji su se jeo Milane, Miladin i tako dalje. I sad nema u sastavu da li igra Milan ili Milan. E sad, ja mogu kod njih sam mogu da se snađem zato što znam ako je otprilike posle Radovićića ili Vukotića Miladin. Ova piše Lazić, verovatno je to Miladin, pošto on igra u 10. veku. A ako je tamo negde malo kasnije, verovatno je to Milan koji igra u zadnjeg veza. I onda se tu snalazi. Ali u generacijama koje dobro ne poznajemo, ove relativno mlađe, znači prva Liga Srbije, Super Liga Srbije i tako dalje. E onda se ima problema biti. I onda ja nisam to hteo da prepustim slučaju. I šta sam ja radio? Ja uzmem Ljubljansko delo, pa onda uzmem Zagrebačke sportske novosti, pa Oslobođenje Sarajevsko, pa Makedonsku večer i tako dalje. Mada, znači, tražio sam dok ne nađem. Gubio sam danima da bi saznao jedno ime. Nisam hteo da nekog ukinem za jednu takvicu ili nekom da dodam jednu takvicu. Eto, to mi je predstavljalo baš ovako veliki problem. Ali kažem, sve to, mislim, mnogo lakše kad se dođe do nekog kraja i kad se to uradi onako kako treba i uspio sam konkretan odgovor na Miloša pitanje, jeste pa nijednog trenutka, ajde da budem iskren, imalo to ljudi koji nisu prvo mene bili korektni.
Ja sam kumio molio za jednu sliku, za jedan potpis, nećete mi kažu tako dalje. Ali to nijedno trenutka nije uticalo da ja ne napišem u njemu ono što je istine, tako dalje. I isključen sam bio u tom svakom pogledu. I siguran sam, uvijen sam se da nijednog trenutka nisam razmišljao ništa negativno nikad. Znači, činjenice su činjenice. I ja nisam hteo u knjizi da naglašavam, na primjer, to što rade mnoge knjige legende. Iz onoga što se vidi kroz tekste, kroz tabele, kroz rezultate, svi ćete doći do zaključka koji je legenda. Vidite koliko ko igra utakmica, koliko ko igra u kojoj ligi, koliko ko dao golova, u kojoj ligi dao te golove i tako dalje. Vidi se kompletno. Znači, onda i procenite. Po meni, svi vi koji ste bilo kojim delom bili u radu, za mene ste legenda. Najiskreniji. Jeste svečani trenutak, ali gospodine Živkoviću, jel imate vi neku zamerku? Jeste uspeli da nađete nešto što nije za peticu ili desetku? Ne bih htio da budem ličan, jer je ovo trenutak kad treba stvarno odati priznanje za lemu ko trpam posao, za mene iznenađujući, ja ću ga, ako to potraje, pomno proučiti, jer su to lica koja sam, lica i kad sam igrao sa njima godinama, zaboravio je mena, pa me molio da mu dam ispod slike, a ja ne znam. A zamisli koliko je toga Kiković skupio. Ali ima dve stvari koje ne mogu da mu oprostim. Kad nabraja golmane, on počinje sa Cicovićem. A ja bih... Da li neko branio pre Cicovićem? Parade, lepotan. I drugo, to mi je stvari žao, da. To mi je žao, moje ime je Đurđe, a ne Đurađ, ali svejedno, koren je Georgije, vizantijski, to ne zameram, to je verovatno tehnička omaška. Ja nemam ni jednu jedinu primjeru. Čak mislim da je dobro da nije mnogo valorizovana vrednost, što je rekao malo pre Kika, svakog pojedinca. Jer tu upadaš gde je drugačije svako koga cenio. Neko ima mišljenje ovako, nekome neko onako, ali knjiga je povod da i o tome razgovarate. I međusobno i na našim sastancima i tako dalje. Da je mnogo svojih mišljenja evaluirao ljude, događaje, autor, sigurno bi se pozamerao, ali je odlično rekao, izvolite gospodo, nađite sebe u broju utakmica, u postignutim golovima, nađite se među golmanima. Tako da ja stvarno nemam ni jednu jedinu. Ja sam oduševljen što je izrečeno sve kako treba, što je ukoričeno tvrdo, što je knjiga koja danas retko ko može ovako da izda, a tvrdim da nijedan. Evo, pre dva dana sam bio gost u jednom selu. Iz Bitolja su došli Makedonci u ono selo gde je naš centar hal bio. Dolaze i dalje se ljudi trude, ali je to na... Nesalomivi su na svim nivoima i u najnižim ligama ljudi ostaju vezani za taj klub. A rad, što je naglašen u ovom romanu, u ovoj knjizi, već u ovoj knjizi, je stvarno bio mesto. Ja sam ga tako doživljavao. I kad su nas zvali, i kad su nas terali, i kad su igrači odlazili, i kad su se vraćali, rad je bio njihovo matično mesto i to je ovde naglašeno dobro. Ako si se vratio, a otišao sa voljom iz kluba, ti si trenirao sa ekipom, možda ostaneš koliko treba, tražimo ti angažman, ne tražimo ti pare. To rad je bio human fudbalski klub. Ili jednostavno imao je oslonac u građanskom preduzeću rada. Ali kako je radu bio preduzeću rada, tako je bilo i klubu. Čak su bile i neka ograničenja. Jer trebalo u građanskom preduzeću rada, gde sam ja bio jedan od rukovodilaca, tamo do nivoa pomoćnika generalnog direktora, objasniti radniku koji radi na minus 5 šta će nam klub. I zašto pravimo igralište, i zašto pravimo tribinu, i što smo napustili Banjicu, i sve su to pitanja. Kad smo to radili, svaki od naših fudbalera je bio u nekom našem pogonu vedeta sportska. U svakom pogonu je bio po jedan. Imao je zadatak da vodi sportski deo tog. Imali smo međupomorsko takmičenje koje nijedan nije imao građevinsko preduzeće. To su bile utakmice, gde su naši igrači
bili kapiteni i vođe timova. Prvi tim se sklanjao sa terena, sela je vodio prvi tim futing u šumu da bi veterani igrali na glavnom terenu. Mislim, ta sinergija, to međusobno razumevanje, to je jednostavno za mene neponovljivo. To je nešto možda najlepše u sportu što sam doživao. Hvala vam na pažnju. Ja pretpostavljam i nadam se prosto da bi neko od vas voleo nešto da pita autora ove knjige, gospodina Kikovića. Da, može i konkretno. Ima neko da mu se čini da mu pripada više mesta. Ili se čuvaju pitanja za lični kontakt. Da ne mučimo Kiku više. Koliko ja znam, neki poklon postoji s obzirom na to šta je Kika dao svom radu, a i njegov rad ima nešto za njega. Moram jednu stvar da vam pročitam. Telegram je stigao, sačekao je ekipu u hotelu. Glasi: moj drug rođeni Sjeničak, po stasu, duši i dobroti, krčio svoj put takvom energijom i snagom kao da je imao tri života. Ponikao u FK Sloga Sjenica, a najveća ljubav mu je ostala u radu. Veliki doprinos dao je kao trener širom Srbije, mom prijatelju Miku Kikoviću, sada Beograđaninu, a Sjeničaku u duši, čestitam izdavanje prve monografije, njegov saigrač i trener FK Sloga Sjenica, Kasim Ujović. Kako pravilaš se emocijama da se izboriš? Ja ću mi zanati. Iskreno da vam kažem, baš mi je teško. Ja sam 74. došao u Beograd. Iz Sjenice moje. I živim tolike godine ovde. Ali se samo jedno mesto zove dom. Jedno se mesto zove dom. On je saigrač moj. Izvinite, ja ne znam što mi je stvarno, mnogo mi je teško. Jedan naš isto izvanredan igrač, bolestan je, nije došao koliko znam, Ljubomir Golović, je isto napisao knjigu. I sasvim ozbiljno na našoj godišnjoj okupljenju je rekao: znate, ja mislim da svaki čovek treba u životu da napiše jednu knjigu. Svaki čovek. Ja sam to razumao, Ljubo, ovako. Svako od nas ispiše svoj život, ali retko ko sedne da to napiše i napravi knjigu. Kika je to uspeo. Ajde, sad sam se malo smirio pa ću pokušati ovaj. Zašto mi je ovako teško? Zato što sam stvarno uložio mnogo rode. Neverovatno mnogo. Oni koji su sa mnom živjeli ove tri godine znaju. Radim ceo dan. Ceo noć spavam 3-4 sata, probudim se i oni me nađu izutra u 4 sata za kompjuter i radi tako da. I zato kažem, ovako kad su ovi moji sete, kad vidim moje saigrače, moje prijatelje, onda mi je tu stvarno mnogo lakše i znam zbog čega sam to radio. I zato sam zahvalan svima mojim saigračima, nesalomivim, sadašnjem rukovodstvu rada, tu su moji prijatelji Sade s kojima ja zadnje tri godine družim se non stop, tu su moji lični prijatelji i svima se zahvaljujem
Hvala što ste došli, što ste ovo uveličali u naše, da tako kažem, slavlje. Da nema tu šta veliko da se doda, hvala puno što ste bili. Knjigu možete da kupite, 2500 dinara je cena knjige. Možda nas se učini da je brojka velika, ali je smešna u odnosu na to koliko ova časna istorija vredi. Hoću samo još ovo da kažem sad na kraju, ako smo završili ovaj zvanični deo. Ja neću da propustim priliku da se ne zahvalim prvo mojim nesalomim. Oni su ogroman uticaj imali na sve. Oni su finansirali ovu knjigu. Posebno se zahvaljujem Milošu Filimonoviću, mom saigraču i dugogodišnjem prijatelju još iz igračkih dana, zato što svakog trenutka bio uz mene. Ja nisam mogao sa svima da kontaktiram u svakom trenutku, ali s njim sam bio non-stop u kontaktu. Znači, on je veliki deo potegao oko toga. Zahvaljujem se svima koji su učestvovali u finansiranju, znači Filetu, Goksiju, Marku Nikoliću, Vladi, dalje mojim prijateljima koji nemaju veze sa fudbalskim klubom, Bobi Stanojeviću, tu je moj prijatelj Perica Mojović, tu su, ali vi isto kao da pomenem, ovo je interesantna priča. Mene je nazvao jedan čovjek pre nekog izvesnog vremena, koji ja do tad nisam znao, rekao mi da je iz Ivanjice, Ivanjice 60 km daleko od Sjenice. Kaže, ja vas znam, vi mene ne znate, čuo sam da pravite knjigu, ja želim da učestvujem u finansiranju te knjige. On ništa nije, osim po znacima navoda, znači samo ljubitelj rada. Advokat Peđa Vasović i veliko mu hvala za ljubav koju je dobio. Ljudi, hvala. Imam izvanredno mišljenje. Naravno, ovo što je Kika uradio je fantastična stvar. Prvo što je uložio jedan ogroman trud, 3 godine, napravi jedno delo koje je fascinantno u svakom smislu, koje je sačuvao od zaborava mnoge podatke, jedna ogromna građa, mislim na ponos svakog gradovca, i ovaj broj ljudi koji je došao ovde o tome svedoči. Znači, uradio je bukvalno istoriju kluba, je napravio pritom na jedan jako kvalitetan način. Meni ostaje samo da mu čestitam, drago mi je što ima priliku da se družimo svakodnevno i što će neke nove generacije i naraštaj u fudbalskom klubu Rad imati priliku da uče iz ovog štiva koje on napravi. Ja sam delimično učestvovao u pripremi te knjige. Ta knjiga je apsolutno iznenađenje za mene koliko je urađena kvalitetno, sadržajno, koncepcijski. Istraživanje koje je prethodilo toj knjizi je prosto neverovatno. 3 godine je Kiković radio. Jer, znate, bez dobrog istraživanja i bez tačnih validnih podataka nema dobre knjige. Ja smatram da je lakše pisati nego prikupljati. Istraživanje je mnogo teži deo posla. Ova knjiga ima i jedno i drugo. Ima validne podatke koje radi fudbalski klub Rad, nažalost, nije sve zadržao u svojim arhivama. Sada ima sve. Kiković je obnovio i fudbalski klub Rad i građansko preduzeće Rad. I sećanje na sve značajnije ličnosti. Knjiga je izuzetna. Odakle je potekla vaša ljubav prema Radu? Hoćete ponoviti? Odakle je potekla vaša ljubav prema Radu? Ja sam bio golman OFK u Beogradu kao mladinac i onda je čitava moja generacija, to su sve bili vrsni igrači iz Podmlatka, Partizana, Zvezde, došli smo na Banjicu i tu smo formirali Rad. Moj život je bio na Banjici, fudbalski klub je formiran na Banjici, moj otac Velimir je dao deo imanja da bi mogli da proširimo igralište. Ja sam 40 godina proveo u Radu, čitav radni vek, počeo sam kao golman, a završio sam kao pomoćnik generalnog direktora za kadrovske i opšte poslove. Pa prvo, Kiković je bio moj saigrač i kao što su naglasili i gospodin Đura Živković, da je retkost da jedna takva knjiga da se pojavi u javnosti. Možda samo Zvezda i Partizan da imaju nešto tako. Drugo, kao što ste čuli, on je stvarno potrošio mnogo truda
da bi napisao tu knjigu, jer je zaista bilo vrlo teško doći do nekih podataka i koristio je, to jest snalazio se, jer podataka nije bilo dostupnih, jer čitava arhiva rada od pre 1970. ne postoji, tako da je to bio zaista jedan mukotrpan rad, ali mislim da će ta knjiga ostati u istoriji, jer kroz tu knjigu u stvari to je istorija fudbalskog kluba Rad. I ja još jednom želim da istaknem da je Kiković, kakav je bio igrač, tako se pokazao i u pisanju ove knjige. Kao što je i rekao, on je radio po 10 sati dnevno da bi došao do nekih podataka i svaka čast, ja mu čestitam na ovom što je uradio. Odakle je potekla vaša ljubav prema radu? Pa ja sam dete rada, ja sam u rad došao 1964. godine, imao sam 11 godina, nisam mogao da igram, da se registrujem, jer tada su igrači mogli da se registruju tek od 12. godine i godinu dana sam igrao na betonu, samo trenirao. U radu sam proveo 28 godina, znači vrlo rano sam počeo sa 6,5 godina da igram za rad. I prošao sam kroz sve kategorije, znači počeo od pionira, kadeta, podmlatka, pa do seniora i prošao sam sve lige. Znači od prve Beogradske lige, druge Srpske, Srpske, druge lige i kao trener sam bio u Super ligi, to je prvoj ligi. Kako komentarišete trenutnu situaciju u klubu? Da li mislite da Rad može da se vrati u najelitniji rang takmičenja? Pa iskreno da vam kažem, ja sam pratio posljednjih tih nekih možda desetak i više godina, ali sam bio i dosta odstan, jer sam non stop u inostranstvu. Pa Rad nije ono što je nekad bio. Znam da je kriza uopšte u fudbalu, ne samo u Srbiji, nego svugde u Evropi i u svetu. Ja sam dugo bio i u Kini. Jedna Kina koja do juče možda izdvajala najveća i ogromna sredstva ulagala u fudbal. Znači, kad su i oni došli u situaciju da mnogi klubovi odustaju od takmičenja i gasi se, onda vam je sve jasno kakva je situacija. Tako da možda na neki način i opravdavam ovu situaciju u radu, jer bez jakog sponzora teško je napraviti nešto u fudbalu. Ja sam imao prilike pre jedno desetak dana da se vidim sa Kikom i ovako sam prelistao samo, da kažemo, na brzinu knjigu. Ja sam, pravo da ti kažem, iznenađen bio. Ne samo šta je uradio, pomenuo svakog igrača koji je igrao bar jednu utakmicu za Rad, ali je uradio mnogo veću stvar, to je što je on to lepo sve obradio, nikoga nije zaboravio, tako da ima generacija koje su možda uradile više, neke manje, ali svaki igrač koji je bio u ovom klubu, koji je dao bar, da kažemo, delić jedne sekunde, je zaslužio da bude u ovoj knjizi. Bravo, lepo pitanje. Pa došao sam na ideju zato što video sam da mnogi klubovi sa mnogo manjom tradicijom, bez imalo podcenjivanja, imaju svoje monografije. I smatram da Rad, koji ima sjajnu istoriju, zaslužuje da se napiše jedna takva monografija. S druge strane, ja sam u tom klubu proveo 7 godina, 4 godine kao igrač, 3 godine kao trener i smatrao sam da je neka moja moralna obaveza da tom klubu vratim nešto što je uloženo na mene.